aj sa našim narednim gošćama isto ćemo na neki način da razbijemo predrasude, barem kada je sport o kom ćemo pričati u pitanju. Svi znamo da tako većinu igrača u fudbalu čine muškarci, međutim, neretko, odnosno u poslednjih godina, trend je da vidimo sve više i žena, ali ne znam da li ste znali za podatak da u Fudbalskom savezu grada Zrenjanina imamo čak 18 žena fudbalskih sudija, što je zaista za svaku pohvalu. I sa mnom su dve upravo sa te liste od njih 18, pred kojima je, kako sam imala prilike da saznam, zaista blistava ne samo nacionalna, nego i internacionalna karijera. Meni je veliko zadovoljstvo sada u Vikendici da pozdravim Teodoru Burić i Jovanu Halas. Dobrodošle. Bolje vas našla. Kako vam se dopada naša scenografija ovde na Babatovu? Za početak to da vas pitam. Divno, pre svega. Onako, u prirodi zaista je divno. Ali kako ljudi reaguju kada vi kažete da ste vi fudbalske sudije? Vi ovako obe delujete veoma ženstveno, veoma nežno, elegantno, damski, je li tako što bi se reklo? A negde kada razmišljamo o fudbalu, je li tako, svi imamo negde, pretpostavljam, predrasude kao da i žene koje su u tom sportu malo moraju biti i muškobanjaste. Jeste, jeste. Puno predrasude ima, ali pre svega kad si izađe na teren i kad si samouveren i kad imaš iskustva i znanja, verujte, brzo se prebrode i premoste te predrasude, tako da... E sad ti, Deodora, studiraš na poljoprivrednom fakultetu. Na poljoprivrednom fakultetu, je li tako? Da. Koliko dugo si uopšte u fudbalu u ovome? Ja sam već 5 godina u fudbalu. Krenula sam tako što sam preko kancelarije za mlade čula za ovaj odziv i želela sam da se isprobam u suđenju i evo me već sam 5 godina tu. Je li bilo potrebno neko predznanje, nešto da znaš o pravilima u fudbalu i slično? Pa iskreno, ja nisam toliko bila u fudbalu. Ja sam čak naprotiv trenirala i odbojku. Tako da sam ušla totalno nepoznato u sve to i nekako trebala sam da se snađem i da naučim sve, da, naravno, po redu. Dosta toga prepostavljam da naučiš. Da, da. Tako. E sad, ono što za tebe specifično jeste, to koliko sutra ti ćeš postati, je li tako, članica izvršnog odbora. Odbora, da. Da, što je po prvi put u istoriji. Jeste, po prvi već put. Već jedna dama biti jedna žena, jeste, tako? Jeste, tako je. Tako je. Kolika ti je čast i kako se osjećaš tim povodom? Pa iskreno, velika mi je čast. Ja sam već imala, da kažem, iskustva sa, to jest vodim našu Instagram stranicu i... Naravno, veliki izazov će mi biti da dobijem takvo zvanje i da budem u svemu tome, ali maksimalno ću se potruditi da to maksimalno dobro uradim i da ispunim sve to, to jest očekivanja i naravno svoje očekivanja pre svega. I drugo. Znaš kako kažu, uvek je najteže svoje očekivanje ispuniti. Baš jest, tako, jeste. Jest. Dobro, da čujemo malo Jovanu, pa vratit ćemo se. Dobar dan. Jovana nam je mlađa, ona ide u srednju medicinsku školu, ali sam čula da si jako oštra na terenu i da kako deluje ovako vrlo pitomo i nasmejano, nije tako baš uvek, jel? Pa sad, kako kad, zavisi od igrača i od utakmice. Znači da shvataš svoj posao veoma profesionalno. Da, baš volim svoj poziv i jako sam srećna što sam deo ove organizacije. Kako si postala fudbalski sudija? Pa mene je od uvek još kao malo zanimao fudbal, koji sam i sama trenirala redovno 3 godine. Trenirala sam u ŽFK Stajićevo i od svojih poznanika sam čula za školu za fudbalske sudije i na prvu ruku mi se činilo zanimljivo. Ali ti je bilo lakše upravo zato što si ti imala to predznanje pa u fudbalu koje to Teodora nije trenirala, da? Pa da, znala sam tako neke, da kažem, osnovne stvari, ali opet nije to, morala se još učiti. I kako vas posmatraju igrači na terenu? Da li tu ima predrasuda, posebno kada muškarci tako igraju? Pa ima fudbal, dosta. Kao, sad će meni žena nešto, jel tu da sudi? Ima, ima toga? Ali kad si izađe na teren, kao što je Teodora rekla, trebaš da imaš svoj stav i ti predrasudi će nestati. Je li bilo nekih onako anegdota, što se kaže, sa terena? Pa, bilo je. Ajde, koja se seti da nam ispriča neku sve jednu? Hoćeš ti ili imaš ti? Pa... Bilo samo mikrofon da uzmem. Ja sam imala, da kažem, prije par godina, prije jedno 2 godine, neprijatnu situaciju da su mi pocijepali crveni karton i da sam tu malo ostala zbunjena i u šoku, ali jednostavno sve je to sastavni deo, da kažem, suđenja i mislim, ne može se očekivati to naravno, ali mora se biti spremna na to i jednostavno se prebroditi, ići dalje i to je sve sastavni deo svega toga i bila sam svesna samim tim kad sam ulazila u suđenje da će biti incidenata. Naravno, nadam se da neću dalje u karijeri imati, ali sve
sve to neizvesno. U kojoj je meri i dalje fudbal pretežno muški sport? Evo, pričali smo o tome malo čas pre snimanja da imamo sve više i žena na terenu, da. Međutim i dalje tu većina su muškarci. Pa, iskreno vam kažem, sad i dosta i žene prevladavaju u tom sportu. Iskreno mi je drago. I kod nas u školi suđenja iz godine u godinu stvarno sve više i devojaka se prijavljuje, što mi je zaista drago. I nekako mislim da i tu se i žene mogu pronaći i u sportu, da kažem, i u treniranju fudbala, a i u suđenju. Koliko često si se preispitivala onako nakon utakmice kao da li sam dobro presudila, da li sam bila fair, da li je moglo drugačije, možda nije morao crveni karton i slično? Pa svaki put ima tu preispitivanja. Naravno i pre utakmice u glavi nekako realizujem utakmicu i spremam se za utakmicu kako ću da odsudim i na maksimalno se skoncentrišem, ali naravno i posle utakmice ide da neki rezime svega toga događaja i gledam šta mogu sljedeći put da poboljšam, da popravim, da se potrudim, da provežbam i naravno svaki put bude bolje i bolje. Jesi Jovana setila neke svoje lične anekdote? Pa imam tako par utakmica. Jedna od prvih mojih utakmica kao glavni sudija. Bilo pitanje da li penal ili nije, pa je tu bilo dosta i ružih reči, i crvenih kartona i prijetnji i tako. To ima redovno, pogotovo na ovim nižim ligama gde... I kako se nosiš sa ti? Mislim, veoma si mlada, obe ste mlade, posebno ti. Trebaš pre svega da imaš stav dobar i da ne ulaziš u nikakav konflikt s njima, jer to nigde ne vodi. Oni imaju svoju priču, mi svoju. I treba a se samo desi da vas posle i nakon utakmice negde sretnu pa dobacuju i slično? Pa posle utakmice, na primjer u gradu, ne. Samo je na terenu takva atmosfera vatrena, ali u gradu je sve. Posle se i zaboravio, tako, da. Kada se napusti teren. Je li tačno da i tebe očekuje internacionalna karijera? Pa, ja se nadam da da. Šta ćeš uraditi po tom pitanju? Pa, pre svega, ove godine je bio održan selektivni seminar u Staroj Pazovi, ženski, na kom sam postigla dobre rezultate i čim napunim 18 godina bit ću stavljena na listu Srpske prve lige za žene i baš sam srećna što se tiče toga i eto, trudila sam se. Divno. Ali planirate vas da time baš da se i dalje bavite u životu, obzirom da ti ideš u medicinsku školu, da li planiraš medicinu dalje, ti si na poljoprivrednom fakultetu? Pa trudim se da pored škole, da ukombinujem i školu i suđenje, međutim, za suđenje hoću baš da se bavim i kao što sam već rekla, taj poziv jako volim i planiram da se bavim. Može da se živi od toga, mislim, da se zaradi, da se živi normalno. Ako smo i u Srbiji. Ako smo ozbiljni u tome i ako stvarno to želimo, može. Sjajno. Da čujemo Teodoru. Pa iskreno može. Naravno, ja kao i Jovana, naravno, trudit ću se da budem uspešna i naravno i dalje i da zauzmem i više, da kažem, rang takmičenja. I da uspijem u tome, ali pored toga naravno i fakultet želim da završim i da budem uspješna u tome. I eto, to je to. Pred vama su izgleda samo uspjesi. Kako pa, ste krenule? Se, da, svaka se, čast. Hvala vam puno što ste danas bile moje gošće, podelile vaše iskustvo, vašu priču o karijeri sa našim gledocima i gledateljkama pre svega i verujem naravno. Da smo negde nekoga i motivisali možda da se usudi, jel tako, ukoliko su naravno. Razmišljali nekada o ovom pozivu da slobodno to mogu da učine, da nije dakle fudbal više i fudbalski sudija isključivo samo muški sport. Hvala tako vam je. Puno i što manje problema na terenu. Hvala, hvala puno. Hvala.